Kako si, Kristina, je to odmah to na početku da te pitamo. Već smo te opravdali, majka si, oko bebe, moraš i nisi, jako si nam tu blizu, nisi mogla doći u studio večeras, ali bit će prilike svakako. Jako mi je žao što nisam došla, ali em što sam izgubila totalno, imam amneziju, da sam se porodila često, a pored toga ne mogu da se organizujem nikako, znači sve što organizujem i zakažem, sve pomeram i znači nisam takva, tako da mi je ono i neprijatno zbog toga, ali ne vredi, evo, bar sam uspjela ovako. Vidi mi se po faci koliko sam odmorna. Nisam stigla ni da se našminkam, samo sam letela u kuću, ali dobro, ajde, neće valjda da se uplašim. Lepa si i tako. Odmah da znaš. Ja moram odmah u startu nešto da te pitam. Kristijan je nedavno bio naš gost i dao nam je onako ekskluzivu, rekavši nam da misli da si ti ponovo trudna iako si se nedavno porodila. Pa da li možeš da nam kažeš da li ste to potvrdili, tu srećnu vest, ili kakva je situacija? Pa nisam trudna. Da kažemo, srećna vest je da se nije šlogiralo pola familije. Izvini, ja sam morala da pitam, pošto nam je on rekao da sumlja. Ja sam ostala, mislim, desila nam se jedna specifična situacija, drugom prilikom da je ispričam, tako da pila sam neke tablete za mršavljenje i totalno sam izgubila apetit i što god krenem da jedem, katastrofa. To se već negde izjavilo, onda mi je inbox na Instagramu pretrpan bio, šta si pila, nemoj ću to da pijete, očajne su. Tako da nisam trudna. Ali, Kristijan to izjavio, je to moguće, šta ti pričaš, ono samo misliš je poruka od mame, šta priča Kristijan od babe, šta priča Kristijan od druge babe, šta priča, reko stanite, ili sve u redu. Tako da, Konstantin je toliko zahtevna beba i toliko nemirna beba i često zameni dan za noć, da ja ne znam stvarno kako bih u ovom trenutku, poznato bi mi bio, mislim, najveći izazov u životu, tako da, planiramo drugo, planiramo da bude relativno brzo posle Konstantina, ali ne toliko brzo. Dobro, ovo ipak isto. Da i on malo kao poraste. Sviđa nam se odgovor. Hvala svakako na ekskluzivi što bi rekla Anastasija. A pa na koga sad više liči, makar po tom ponašanju i svemu, pošto si rekla da je nemiran, da ti nije baš najlakše sa njim? Pa, Kristijan, znači, kad izbacim sliku na Instagram, bukvalno se nerviram. Pa, izvini, Kristina, ali isti je Kristijan. Okej. Kao, izvini, nemoj da se ljuti. Da, svi komentariše da isti Kristijan, samo Kristijan kaže da isti ja, a što se tiče ponašanja, mislim da je definitivno da Kristijan hiperaktivan, ali Kristijan kaže da je namćor na mene. Tako da sad uzmite. Dobro, od svega pomalo. Od svega pomalo, jeste. Ma da meni najviše liči na dedu, tako da... Šta znam. I pošto moj deda ćelav, Kristijan se sprda, kaže evo i ovaj će bude ćelav. Sad kako vidi nekog ćelavog čovjeka, on se obraduje kao da je video dedu. A reci mi kako se snalaziš, s obzirom da si mlada majka, kako ti ide sve to? Pa super mi ide, zato što ja sam baš i u zadruzi kroz emisije pričala da sam odgajala dva brata, razlike između nas je 13 i 10 godina, tako da sve znam bukvalno da presvučem bebu, ono žmureći još od kad sam ga uzela u ruki i to. Imam iskustvo što se toga tiče, ali primetila sam negde da me malo uhvatila postporođajna depresija, da je bilo moment onako gde mi je bilo baš teško jer sam nekako... ne znam, verovatno sama zatvorenost u kući i sve ostalo, navikla sam da se krećem uvek i ja. Ja sam do 9. meseca pešačila po 10 km, bukvalno svaki dan. I onda pogotovo ti 40 dana kad se malo smiriš, kad si u kući, baš onako znalo je da bude teških momenata, pa grčevi, pa sve ostalo, ali došla sam sebi. Tako da imam pomoć od Kristijana što se toga tiče. Mislila sam da je loš, ja ga stalno kritikujem, ne pomažeš mi dovoljno, ne držiš dete. Onda sretnem, pošto se tri komšinice porodilo u zgradi, ono, u razmaku od dve nedelje od mene, sve su u fazonu mrtve podočnjaci do poda i kao samo se ovako pogledam u liftu i kao moj muž nijednom nije hteo da uspava dete, rekao onda ja Kristijan ne smijem više ništa da kažem, znači prezadovoljna sam. A Kristijan sve stiže, tako da najlakše je napadati. Da, Kristijan. Ja sam rob ovoj ženi.